pod G Max. Tako je. Konačno kapitan. Ne, otvorite polje. A tri. Hemija. Oružje. Pa da, predmet. Ne, novo polje. A četiri. Dozvola. Hemija, dozvola. Oružje, da. Idemo dalje, Dragane. Pa jedan. Hladno. Zadnje kapitalizam. Alo, čuješ me, oružje, pa da. Vatra. Dalje. Vatra, molim da. Sve ti glupo, daj oružje, alo. Jugoslaven. Neću više ovo da gledam. Šta kažeš? B, narod. Ne. A B, četiri. Majka. Pod A, oružje. Lepo rekao, pre pola sata, daj. Daj. Idemo dalje? B, jedan.